Tata, evo meni iz škole. Hoj, sine, kako je bilo u školu? Tata, ti voliš fudbal, tiš mene valjda razumiti. Reci, sine, šta je bilo? Tata, ja sam produžio ugovor još jednu godinu sa trećim razredom srednje. Šta si rekao? Pa tata, ja ponavljam razred. A tako je znači, a ja kad sam govorio da učiš nisi htio. E saš vid šta radi oni što ne uče u školu. Tata, kad će se vršiti ovo? Evo sine, još 5 minuta. Aj, dobra. Pa ćeš onda ići na sude. A nemoj tata.